Kako sam otišao? Ovdje je bio jedan skup u selu, zašli dva partizana, da se ide slušat govor, šta će oni pričat. U jednoj kući tamo na uglu, mi smo došli tako, sedite, kako se zovete, tako i tako, koji se godište, to i to, kaže, znate što smo došli, kaže, mi ćemo održati, kaže, jedan govor, kaže, pa da vi to shvatite, kaže, o čem se radi. Pa je, šta radite? Pa ne radim ništa, čuvam kod čače krmača. Ona smije. Pa kaže, pitam vas, kaže, bi li vi htjeli ići u Narodnu oslobodilačku vojsku s nama? Ja kažem, ne idem ja nikud. Kaže, ne. Nemojte, kaže, vojska ima svakakve, kaže, ako ostanete, kaže, da vas se dočepaju ustaše ili tko, kaže, pa šta ćete onda? Ne more mene neko uvati ni đava, ni ustaše, ni niko. Kaže, dobro. Ali kaže, ajte vi, kaže, ajdete vi s nama. Ja kažem, kuda? Pa s nama, kaže, idete u partizani. O, ne idem ja nikud. Kaže, idete. I tako kad sam ti ja došao gore, u Dilski odred, pita mene koje sam godište, pa to ispitujem, odakle sam to, kog imam sve, šta imam i to. Kaže, dobro, kaže, mi i trebamo dobrovoljaca, a ne, rekao, ne idem ja, kak je dobro, ne, kaže. Jeste mi potpisali, idete dobre volje. Ne idem dobre volje. Tako je kako ja kažem. Bože mater, šta ću sada? Nek idem. Kad sam došao tamo, tako jedna soba, ali ovelika soba, sjedi komesar u uniformi. Kaže, vi ćete sad ostati kod nas, da se zajednički borimo, kaže, za narod i za slobodu. Kad sam došao kući, moj stric bio živ, ja došao po noći, kucam na vrata, došao sam preko papirišu, pitao stric, tko je? Čičo, ja sam. Ma tko? Pa ja sam, a čuko na rapiju. Bio tako velik, nije niko smio odgovoriti. Ja šaro, ležim, pripoznao moj pas. Ja ležim tu na krevetu gdje su bile čepetane i organi tu, ja. Pokrit kad ujutru, ja čujem, ona pita, kaže, pa gdje je ga? A ja već u onoj sobi tamo, čekatim pokret šut, ja njoj rekao da neka zove, ne znam ništa kakva je situacija u selu, ni to. Kaže, ona došla, otkri, a ja bio ovako debel. Smršao je samo tako. Kaže, da mi recite, rekao sam šta ima, kakve vojske ima u selu i tako, kaže, 7 mjeseci, kaže, nema nikoga. Nikoga. Pa rekao, dobro onda. I sada saznali ovi terenci, što su na terenu partizani, i došli i gledaju, kaže, jel vi mislite nazad ili šta? Vi morate nazad. Ne idem. Znači, ostat ćete kući. Ne idem nikud i neću.
Kaže, dobro, već kad nećete, kaže, onda ćete dati, kaže, oružje vaše i uniformu. Ti toliko i to. A rekao, jer vi vidite da to vješi. To sam ja krvavo zaradio to. Ni dragi Bog neće dirati. Pa kaže, ali kad niste nazvati, ne dam. E pa kaže, dobro, kad ne daš, kaže, onda ćeš bar biti kod nas sada kao terenac na terenu. Neću ništa, ali to ne dirajte. I ne, dirajte se baš pobit bogati, ne, to sam ja zaradio i to je moje. Tako je to je stalo kod mene, ali sada sam kasnije morao predati. Ja. Kad je u Kupini bio Kirvaj, već idem ja na Kirvaj. Kad je tamo partizani, hop, šta? Kaže, vi ste bjegunac, kaže, i metak u čelo. Ako uvate da bježiš iz partizana, metak u čelo, nema tu kad smeti. I tako sve skupa ja sam pobjegao, ali klinac uvate. Dođe nam, došao komesar i dva vojnika, rekao, sad je gotovo. Ajde, snimamo unutra. Dođemo tu jednu civilnu sobu. Sjedemo i sad, mene komesar neki Ljubinko se zvao. Pa kaže, toliko smo bili u te povjerni, volili smo tako Boga. Balak sam bio onda za to je sam imao 15 godina. Kaže, imat ćeš samo jednu kaznu. I ništa više. A da je ovdje komandant metak u čelu odmah, pravo za Žumberg. Tamo i kod komandanta Stanka Basarić, neki komandant bio 16. omladinske brigade, kaže, kod njega. Ujutro na raport kod komandanta, kod Stanka Basarića, on je bio komandant, a on iz Vrhovine rodom naše. Evo meni mučilo, on sam tako pita šta je, ja kažem šta je. Kaže, imat ćeš samo jednu kaznu, bit ćeš kod mene, baš mi kaže još jedan fali. Imam, kaže, 2 konja. Samo ćeš morati održavati jednog, jedan je tvoj, a jedan moj. Kad ko treba, šedo je tu i drago. Moj održavač ako treba i kupat. I tako sam ostao kod njega. I prošlo ti to nekoliko dana, par dana, na jedan puta. Oni su kazali, stroj, jel? Stroj. Kaže, ženske od danas više u vojski nema. Rat je završio. Nije još u potpunosti. Vi kući. Bit ćete sprovedeni svaka lično svoje kući. A kaže meni, tebe ćemo, kaže, dokle djetinskoj mjestića, ja kažem, kako ne znam ne odate doći kući, ni ništa. Ne, kaže. Dobit ćeš ti vojnika koji će te pravo u tvoju rođenu kuću doći. Šta sam ja skrivio da sam dospao u zatvor, da, za pjesmu, ja sam dobio. Za jednu pjesmu godinu dana zatvora. Ali sam ja imao dobru podlogu, tako da ja nisam odsjedio apsolutno toga zatvora, ništa. A taj Požarina Marko, on ti je bio
4 godine u Ustašama. Marko Požaran. Drugi, Već Ilija. Isto toliko, ali ne u Ustašama, nego u partizanima, pa i on tako bio. Dobio zatvor i ona jednako. I kad bi se mi tako ležali, onda su bili kreveti na kati. Onda uvečer nikad veći prijatelji, ovaj bio Ustaša, a ovaj partizanima, najveći prijatelji Kusari.